Ovo su njive vlasnika Vukilić Slobodana i Slavka Maletića iz Vognja. I ništa neobično da nije iskrsao problem koji je neko namerno izazvao. Kažem namerno jer kome su smetale table pored puta koje označavaju NS ogled kukuruza? Dakle, očigledno je da nekom smeta ova slika koja govori više od 1000 reči jer trebalo je ući i videti izgliza da su NS hibridi i ove godine poneli kao nikad do sada. Ono što pada u oči nama koji se krećemo putevima Srbije jeste da su sve svetske kompanije na pravi način izreklamirale svoje proizvode. Ali onda i pitanje svih pitanje, kao ovde u Vognju. Sve ostale table su tu, samo nema sa oznakama NS hibrida. Ne bi da zaključujem, vi ćete bolje proceniti o čemu se radi. Ali svakako, ova jedna novinarska beleška zavređuje pažnju. Pa i izjave onih kojima se to dogodilo. Pa došli smo da ustanovimo zašto nam nestaju table sa naših oglednih polja. Kod mene ovo je već treći, četvrti put. Sad su nestale u potpunosti, do sada je bilo po koja se ukrade, po koja više se izlomi. Razlog, mislim da sam ove godine shvatio zašto je razlog. Jer nigdje na jednim oglednim poljima ne fali samo naša, NSM. Mislim da je tu u pitanju ljubomora. Imamo najbolje hibride ove godine. U dobrom stanju su sva ogledna polja NSM-a i njima je to izgleda smetalo. Eno, od Vognja do Mitrovice ima tri ogleda konkurentskih. Nije korektno da ja kažem koji su, svi stoje, samo NS je ovde pokraden. Moja pretpostavka je da su table sklonjene zato što je ogled izvanredan. Klipovi su fenomenalni, pogledajte gde god hoćete, ulazili smo i unutra, možemo i snimiti da vidite da nije to samo ove prve, da nije da je i unutra isto kao i ovde spolja, znači da je po meni jedini razlog da se ne vidi da je to NSM. 10 hibrida sam imao i svi 10 tabli od svih hibrida su nestale. I imao sam soje, 3 table i ispred soje su isto nestale. Kad se to desilo? To se desilo, mislim da to bio ponedeljak kad je kiša padala. U vreme kiše kad nikoga nema na polju, onda se to radi. A ovi drugi vidim ne nestaje? Pa rekao sam malo pre da je to samo ljubomora i da se degradira NS, Institut za ratarstvo i povrtarstvo NSM. Ne znam, ja ne mogu da budem pametan, znam da to svake godine je bezbedno bilo. A šta je ovo sad, ja ne znam. Ovako je za paradajz, pa evo 2 metra od mene su ovde još lepše obojene za paradajz, znači sklonjene su. Prošli godina je bilo polomljeni, pa bačeni kukuruz. Sada su, znači, gde god mi javljaju, na svim lokalitetima su nestale i kočići i table. Da li je još na nekom mestu ili samo ovde kod nas u Vognju? Samo naše, evo ja sam i juče i danas obišao više od pola Srema i znam gde ko ima oglede, samo NS fali. Ni jedan više od drugih semenskih kuća ogled nije pipnut. Znači, sve table stoje. Možete i sami da vidite kakav je ovo ogled. Na udarnom je mestu izvanredno urađeno. Ovo je kod Vukelić Slobodana iz Vognja, da se zna i čiji je ogled, koji godinama ima jedan od najboljih ogleda. Vi ste malo dalje i kod Maleti Slavka, fenomenalno. I moje mišljenje je da je zato i nestalo, zato što je ogled izvanredan. Pa ovi su izvanredni hibridi sada. Sada oni pokazuju izvanredno. Ne znam. I nema, kukuruz više ništa ne možeš pokvariti. Svem, ne daj Bože, neke čuda nekoga, da, ali što se tiče u normalnim prilikama, njemu sad ne može ništa. Vidite li kakvi su to klipovi. I još su dovoljno jaki. Ima vremena, sazreće. Verovatno zašto je dobar kukuruz, pa ljudi hoće da vide kako treba da se radi. E, to ne može niko objasniti. Ja ne razumem, mislim da je svima u interesu da te table ostanu, da ljudi vide šta, mislim, prolazimo pored mali milion njiva, ali ne znamo, neki put smo zadovoljni sa nekim kukuruzom, neki put nismo.
Mislim da bi na svakoj, ne samo na ogledima, ali na svakoj njivi bi trebalo da postoji tabla, pa da ljudi imaju izbor da kažu te, ovaj je kukuruz dobar, ovaj nikad neću. Možda je ljubomora. Možda je ljubomora. Ko zna? Imajući sve ovo u vidu, smatram da ovakve situacije nisu nikom potrebne, jer konkurencija je žestoka, naročito na tržištu. I oni koji seju NS hibride znaju kakav je njihov potencijal. Dakle, očigledno je da je ovo što se desilo u Sremu osmišljeno i da je trebalo da eliminiše sve to što se tiče prinosa NS hibrida koji i dalje drže svoje mesto na srpskom tržištu i ne predaju se. I da završimo, kad je rod NS hibrida u pitanju, ova slika iz Vognja može da se preslika i u drugim krajevima. A to, da li će neko ukrasti table sa ogleda ili ne, to je pitanje za neke druge.